Počeli su radovi na zameni vodovodne mreže u Miđorskoj ulici u naselju Prčevac. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić je tom prilikom istakao da je u planu zamena vodovodne mreže dužine 530 metara. Bila je itekako spremna za zamenu vodovodne mreže. Znači, bilo je planirano da se radi nekih 200 metara koliko je direkcija planirala da asfaltira, ali jednostavno tehnički neki uslovi nisu dozvoljavali da se ograničimo samo na to. Znači, radili smo i sve sokake koje gravitiraju prema ovoj ulici i produžit ćemo još uvek, bar za još jedno stotinak metara ovu ulicu da radimo. Znači, ukupno negde oko 530 metara će biti dužina radova koje ćemo mi ovde izvesti i mrežu koju ćemo zameniti. Vrednost ovih radova je negde oko 3 miliona i 300.000 dinara. Ovo je mnogo značajan projekat za naše naselje. Praktično ovom ulicom Miđarskom bi pokrili skoro pola naselje sa novom vodovodnom instalacijom, odnosno mrežom. Želim da se zahvalim i da kažem da je preko potrebno da se ulaže i u prigradska naselja. I pored uvođenja vanrednog stanja u zemlji, Nikolić dodaje da nastavljaju sa realizacijom investicija u vodovodu. Naravno da svi mi pratimo preporuke vlade, čini mi se da je preporuka da se sa infrastrukturnim radovima nastavi i evo mi radimo, a čeka nas još mnogo posla. Znači, ovde su sada dve ekipe. Trudimo se da što pre završimo ovaj posao. Čeka nas zamena vodovodne mreže u selu Krupac, čeka nas nastavak izgradnje kanalizacije u selu Izvor i mi ćemo već od sutra krenuti sa tim radovima. Znači, za što se tiče javnog preduzeća vodovode i kanalizacija, mi ćemo punom parom raditi. Nikolić je dodao da će nadalje pratiti razvoj epidemiološke situacije, ali da je svakako njihova obaveza da građanima obezbede uredno vodosnabdevanje, posebno u ovakvim situacijama.